Učiš ni da učiš strani jezik. Evo, usavršava se ova veštačka inteligencija koja ti prevodi. No, bilo koji jezik hoćeš. Evo, već imaš ono, ti pričaš na srpskom, a on prevodi kinez. Koji sedi preko puta, su slušali za me, on sluša na kineskom ono što ti pričaš. I to radi veštačka inteligencija. Što bi ti onda učio jezik? Ove škole stranih jezika, to nestaje kao i ovaj fotografski zanat. Joda, sad kad imamo telefona i svi smo fotografi, fotozanat je nestao. Krojački zanat je nestao. Zašto? Pa imaš na jako možda da kupiš garderobe za jeftine pare. Pa ja sam kupio juče dve košulje letnje, znaš kakve fantastične. 1000 dinara komad. 1000 dinđi je fantastično. To moja žena našla tamo u ovom Merkatoru, na ovom. Ušla u radnju, nešto te vidi za sebe i zove mi, kaže, da vidiš košulje za tebe. 1000 dinara komad. Ko će da plati šivenje pantalona? Odela? Pa odela kupiš. Evo. Niko ni ne očekuje više da će to nešto, da ćeš ti angažovati krojača ili... Cipele da nosiš na popravku? Pa da ti živiš čoveč, si budalo bre. Te cipele jesu napravljene da ih nosiš godinu dana. Da, ili baciš. Bacaj, kupuj novo. Da. Jel, kao i sve drugo. Znači, ja sam imao fantastičan monitor kompjuterski i ono udvostručila se slika. I sad nosim na popravku, ne onda da popravim. Bio jedan servis kod mene, jednom sam to već radio, popravili su mi. Oni su nestali, otišli, tamo na starom aerodromu kod mene, kod one kule od 40 spratova. I sad tražim, negdje u Zemunu, na Tošinom Bunaru, neki servis, ja dođem. Oni gledaju beba ljudi. Šta ovaj hoće? Pazi, hoće popravljati monitor, a monitor, znaš kako je, može ga ovako dižaš vertikalno, pa ga okreneš kako hoćeš. I sad tu neki pametnjaković, znaš, naslonjen na šank, gospodine, znate, imate jeftino da kupite monitor. I on kaže, pa nisam znao. On rekao, dobra vest, pa idi bogati, pa nisam znao, rekao da ima, da se kupi. A ovi, pa oni pre svega ne znaju. On ima kao neki servis, on ne znao da je popravljati. Eto, tu sad znaju nešto. Recimo, ajde, mobilni telefon možda, ali tablet, televizor, da ti popravi. To, ima se okoziš dok nađeš servis gde to mogu da ustanove uopšte. Šta je s njim? Ja sam našao servis, televizor moje majke sam nosio, stvarno, rekao, ajde da vidimo šta je. Naravno, sam pokušao, kupit ću joj novi, šta šta je. Ali je rekao, ajde vidimo šta je. I kad stvarno servis, čovjek zna. Kaže, ostavite ga, ako hoćete, sedite, ali najmanje sat vremena ima posla. Ako nećete, javit ću. I u meni javlja poslije 2 sata. Ma kaže, ovdje je sve u redu, ovdje ne znam, neko integralno kolo, to sam sredio. Dođite po njega, što je televizor radi. Iznenadio sam se, inače, imaš onaj koji neće da se potrudi. Kaže, a pa ovdje nema spasa. Na kraju, 15.000 televizor sad košta. Kaže, dobro.